Jabuke su jedna od najrasprostranjenijih vrsta voća na našem podneblju i dostupne su tokom cele godine. Vremenski uslovi u toku ove proizvodne sezone bili su veoma nepovoljni i upravo zbog toga u nekim voćnjacima berba još nije završena, kažu voćari iz Slankamenačkih vinograda koji svoje proizvode prodaju na zelenoj pijaci u Staroj Pazovi. Na proleće kasnilo, vegetacija poslana je bila suša jaka, sad opet kiša, ne možeš brati ih, tako da je bila jako loša godina za jabuku što se tiče jabuke. Žale se proizvođači i na cenu koja se kreće u proseku od 50 do 100 dinara, a potražnja je po njima primetno slabija. Na male količine se ne isplati, a mi imamo trenutno 2 hektara, ali mislim da ćemo izvaditi napolje, da nije to neko rešenje. Mnogo hemija otišla gore, jabuke su cena ista već 20 godina. Od velikog broja sorti najtraženiji je Ajdered zbog svog blago nakiselog ukusa, zatim Jonagold i Delišes, a kraljica voća se svakodnevno koristi, sveža, kuvana, ceđena ili u kolačima. Uživam četvrtkom, nedeljom, non stop. Ajdare ne volim slatke, sad smo kupili. Svaki dan 2 jabuke, jednu prepodne, jednu poslepodne. Preporuka je nutricionista da je dovoljno da se pojede 1 jabuka dnevno, do 400 grama za odraslu osobu, odnosno 200 za decu. Najbolje za vreme užine, nekoliko sati pre ručka. Jabuka je bogata jako vitaminima, mineralima, pogotovo vitaminom C, ima čak 40 mg, ima i pored vitamina C i druge vitamine, vitamin B1, B2, beta-karoten i tako dalje, minerala, kalijum, kalcijum, sada ne nabrajam gvožđe. Ne bi trebalo jabuku jesti odmah na prazan stomak ili uveče pred spavanje, jer neko, na primjer, preskače večeru pa ćemo jesti voće, to je nezdravo, to se ne preporučuje, jer jabuka daje energiju. Jabuka sadrži dosta ugljenih hidrata, također vode za rehidrataciju organizma, ali i serotonin, hormon sreće zbog čega podiže nivo raspoloženja.